Makabi je igrao dve utakmice u tri dana. Partizan imao dan odmora više, iako je to bilo u Beogradu i tako dalje, to je potpuno uobičajeno, to je jedan back-to-back koji je uzeo danak na Makabi. Makabi nije mogao da ponovi prvo poluvreme. To kada ne igraju umorne timovi. I kad jednostavno to više ne zavisi od toga da li ste putovali, nego koliko vas je prethodna utakmica potrošila. I vi mora napravite zalihu i delovalo je da je zaliha dovoljna. Ali se ispostavilo da su oni toliko pali u drugom poluvremenu i druga mora da računate, kada analizirate utakmice, šta je taj takozvani fluk, odnosno šta su te neke šuterske anomalije i neka ludila da vama naneli, evo, za malo juče da završi utakmicu sa 80% šutem za 3 poena i on je počeo da se ispucava da dođe do 10, 12, 13, 13 je rekord NBA lige za 48 minuta. On je došao manje više na 3 četvrtine da šutira 8 od 10. Znači, tako da imate utakmice u kojima se dešavaju ti flukovi, ali Makabi je klasičan primjer, njihova statistika je bila nenormalna za gaming, a kamoli za nešto drugo i znači, na kraju, u drugom poluvremenu, to se sve statistički izravnalo, tako da može da se gleda da je to nešto nestalno. Mislim, ja ne volim, znači, košarka je, ume bude prilično glupa na kraju, znate. Na kraju možete da sudite i da procenjujete, zahvaljujući, evo sad, utakmica protiv Virtusa je odlučena time što je Kaminski šutno trojku i lopta je istan drkala, je ušla i izašla. I onda šta, sad celokupna vrednosna skala se menja kako je Partizan to odigrao, u zavisnosti od toga da li je istan drkala jedna lopta unutra ili napolju. Mislim, vi ne možete tako da radite. Vi morate da vidite da li postoje sistemski problemi, gde je faktor sreće, gde je faktor umora, pa da onda kažete da to pa taj tim kao oscilira i ovamo onamo. Možda oscilira, možda je posljedica svega toga daleko jača konkurencija nego prošle sezone i timovi koji imaju, eto, gledajte ovoga Howarda šta je uradio Zvezdi iz Baskonije i tako dalje. Da. To nije normalno. NBA učenik. Znači, to je za kako NBA kategorije, znači, ne, ali ta treća četvrtina u kome, znači, to je bizarno i ti ne možeš da analiziraš to više. A onda vidiš da taj isti igrač serijom izgubljenih lopti na kraju Zvezdu vrati da zamalo pobedi. Znači, to je taj razlog zašto on nije ostao NBA ligi. Tako da, zato malo treba da se bude promišljeni, da se vidi šta je, ja nisam zabrinut, to nisu nikakvi padovi, mora da se svaka utakmica analizira iz ugla koliko je bilo povređenih igrača, koji je bio stepen umora, odmora, ovamo, onamo, Partizan kad bude igrao ABA ligu, imaće dan odmora manje, igraće utakmicu dan kasnije u odnosu na Zvezdu, i Partizanova, evo sad vam kažem, kritična stvar, u nedelju će se igrati ABA liga, ne znam kada će ovo bude emitovano, možda ovo sad bude anahrono, ali u načelu Partizanovi problemi neće biti u prvom poluvremenu večitog derbija, nego u drugom poluvremenu. Može li da preživi činjenicu da će Zvezda svoju evroligašku utakmicu igrati u četvrtak, Partizan u petak, a da će derbi biti u nedelju. I mislim da se to negde... Raspored je jako gust. Govorim. Tako da zato... Približili smo se ono što smo hteli, da Evropljani igraju po ritmu NBA-a. Pa da, samo nemaju privatne avione, znate, ja sam leteo za Phoenix sa Sacramentom u Denver, to vam je praktično Boeing u kome prvih 40% aviona je prilagođeno kao za igrače, kao neki gotovo bar ili pojma nemam šta, tamo napravljeno, par redova za upravu, i ostatak za novinare i ovamo namo i to vam je to. Oni lete sopstvenim celim avionom u kome je 40% prilagođeno igračima, a ovde ne znam kako ovi lete i tako dalje. Tako da imaš NBA ritam utakmica, samo nemaš NBA infrastrukturu da to pratiš, onda imaš povrede.